pozdraviti našeg novog druga Jela. Evo izvoli, ovdje imaš slobodno. Ne pored mene. A zašto ne? Nepoznat mi je, neću da sedne pored mene. Ne želim i ja novog druga. Mir, deco, kako je to ponašanje? Zašto ne želite novog druga? Izvoli sedi ovdje. Hej društvo, pa šta vam, zašto nećete da ga prihvatite? Baš je fin. Hajde da mu pomognemo da se snađe, novi ovo. Neću, nema šanse nikad. Neću ni ja i Kačka. Treba ti pomoć. Što? Evo vidite kako su vaši drugari bili dobri i pomogli Jel oko zadatka. Ma nikad mu ja ne bi pomogla, znači nikad. A mislim da bi mi ja pomogla. E pa stvarno niste fair. Ko je za da pokažemo Jel okolinu? Dobra ideja, ja sam za. Svi. Svi! Zašto sam mu pomogao, nek se slađe s nama. Da, ko je on da mi pomaže? Hajde mi ljudi ovo. Idu. Ko mi upalo napad da mu pomogao? Ma sam je pao, sam će da ustane. Nek ustane samo tako mi treba. Hvala ti je. Vidite li koliko je dobar? Nađe se, bude tu da svima pomogne. A vi ste tako bezobrazni prema njemu. U stvari koliko je dobar. Pa upravo si. Naravno da smo Pa dobro, nije baš kako smo mi mislili.